gosti večerašnje emisije Šampanjac sa Jasminom Manom su Snežana Berić, ekstra Nena, istaknuti umetnik i profesor, Nikola Rackov, magister klavira i redovni profesor na Fakultetu muzičkih umetnosti, i Branislava Podrumac, operska pevačica. Večeras sa vama Jasmina Ana. Dobro veče, poštovani gledalci, večeras imamo putovanje kroz muziku sa ovom divnom ekipom. Ekstra Nena, Podrumac, Branislava i profesor Nikola Rackov. Dobro veče, dobro veče. Evo, ja već intoniram predlažem da odmah pređemo na pesmu. Ja, jedan uvodni virbl. Jer profesor Rackov... Možda, kaži, kaži. Profesor Rackov je sinonim za muziku. Hvala lepo. Pa on je sinonim za našu neizostavnu pratnju, a mi uvek dodajemo kao solisti tu završnicu jednu, ali bez njega ništa izgleda. Izvolite. Ponekad kasno, kad kiša se spusti, kad dolazi sati i teški i pusti, u dugoj tišini ćeš čuti na tren taj zaboravljen stari refren. Vreme kad stane, tad ničega nema, u srcu se javi ta obična tema i donosi nadu, jer osmeh je njen taj zaboravljen stari refren. Prolazi život i priča gitara, dal opet si ove ili srce me vara. Tolike smo godine proveli s njom, kad smo imali ljubav i dom. Vreme kad stane, kad ničega nema, u srcu se javi ta obična tema i donosi nadu, jer osmeh je njen taj zaboravljen stari refren. Bravo, divno. Za početak malo ove muzike. Vi ste uigran tandem. Uigran, a ovo je muzika 17. veka nepoznatog autora, pisana za lautu, pa onda uvedena kao šansona sa tekstom i postala jedna od najlepših baroknih šansona. Lepa informacija. Sjajno. Profesor Rackov, šta ima novo? Recite mi kod vas. Šta pripremate novo? Pa ono što sam pripremio, to je bilo preksinoć, to je bilo, odnosno prekjuče, veliko bogojavljenje. Čudo jedno pred 5000 ljudi, kada sam prvi put izveo da krst ledeni za koji plivaju plivači dođe istinski sa neba i da ga spuste petorica pa do branaca i donesu tačno na moje noge. Nisam mogao da verujem da to može da bude tako precizno. A onda je 60 ljudi plivalo za časni krst i pobedio jedan mladi čovek iz Ade Ciganlije. Bilo je to 15. jubilarno plivanje, a ja već poslednjih 10 godina sa mojom Rackov art produkcijom radim tu produkciju. To je jedna novost. Druga je nedeljni koncert na Kolarcu. Sad u sledeću nedelju, znači? Sad, 27. na Svetog Savu. Slučajno je pao na Svetog Savu. Imaće blage veze sa Svetim Savom, a ne dominantne. Ali prvi put radim program gde interaktivno u jedan multimedijalni koncert uključujem publiku, da publika zaista oseti da je aktivni činilac koncerta i da bira program. To znači da svaka tačka programa od 8 koliko ih ima sa vrhunskim izvođačima, od Radmile Bakočević do Nebojše Maksimovića, Olivera Njega i Hora Krsmanović, da svaka tačka ima u stvari tri tačke koje se nude u zvuku i u slici. Po intenzitetu aplauza, koji se meri ampermetrom, mi odlučimo koja je ta koja je dobila najjači aplauz. Ta se izvodi. Pa to je interaktivno i to je po želji publike i mislim da će to biti jedan izuzetno uspešan koncert, pomalo multižanrovski,
ali dominiraće klasična muzika u svom najizvornijem obliku i najpopularnijem obliku. Na primjer, prva pijanistička tačka biće jedna Chopinova mazurka, Schumannovo sanjarenje i Beethovenovo za Elizu. Pogodite šta će publika najprije da izglasa. Elizu. I ja mislim. Da. Ja sam vas gledala više puta, ovaj vaš kvintet snova, to je bilo stvarno divno. Jeste. Evo sad. Sa Nenom, sa Merimom. Jeste, dok je trajalo, stvarno, ovaj, to je bila Jadranka Jovanović i Oliver Njego i tako. Nažalost, to vreme, kad smo mi baš aktivno to radili, nekako nismo najlizili smo na popularnost i želju publike da budemo što više sa njima. Međutim, ipak to niko nije podržao iz nekih gradskih ustanova i ustanova kulture, jel tako? Tako da smo mi praktično sami to kao revolucionari radili za svoje novce, za svoje ambicije i tako, iako smo svako od nas ostvaren u svom žanru vrhunski, stvarno, ali ne možete bez podrške. Znate, ako mi treba kao umetnici vrhunski u svom žanru da plaćamo salu da bi održali koncert, onda je stvarno to nešto sa državom nije u redu. A to kako smo se skupili, to je zaista najelitniji mogući sastav. Evo, čuli ste, to je zaista fascinantno. To su dva operska umetnosti, to je dva operska umetnika, to je kraljica šansone, to je sjajni umetnik narodne muzike Merima Njegomir. Ja koji sam to sve objedinjavao, vodio i svirao instrumente, zaista smo bili uspešni i to smo jako, jako dobro radili dok smo radili. Sad radimo bilateralno i trilateralno. Evo, sad smo bilateralno, a evo i koleginice Podrumac koja je tu sa nama, koja verovatno hoće nešto da otpeva. Šta mislite o jednom D-molu, a? Apsolutno, ako je D-mol. Branislava Podrumac. O, bitno da je mol. Tamnije, masnije. Svi pevamo. Bolujem ja, boluješ ti, bolujemo od ljubavi, jer nikoga ne ljubim ja, osim tebe, dušo moja. Dalek svet, na srcu svom pronađem lek, jer nikoga ne ljubim ja, osim tebe, dušo moja. Bravo, Rebeka. E sad, da predstavimo Rebeku. Da. Ja sam bio na premijeri. Vi možda niste. Bravo, Nena je možda bila. Nisam. To je bila sjajna predstava u Madlenijanumu, posle Jadnika. Pre jedno mesec dana, tako? Jače. 9. decembra. Da, da, u decembru mesecu. Jadnici su već bili sjajni, kao musical. Zaista jedna evropska produkcija. Ovo je svetska produkcija i nije slučajno što Silvester Levaj, koji je to napravio i napisao, što je u stvari u Beogradu napravio predpremijeru za Broadway, uskoro će to biti i na Broadwayu, i ja sam siguran da, znajući repertoar broadwayskih pozorišta, upravo dolazim iz Amerike, da će to biti veliki hit, jer je to dobra muzika, to je kao inscenacija urađeno jako dobro, ima izvanrednu dramaturgiju. Sluša se svaka nota i svaka harmonija ovako. A gospođa Podrumac je bila blistava Rebeka,
kako se samo može poželeti, u tandemu sa Ivanom Bosićem. Da. Evo da čujemo nju. Ja bih voljela da pozovem sve ljude koji nisu bili, zato što je ovo zaista na jednom svetskom nivou, ne govorim sada na nivou Beograda, Srbije, Balkana, nego stvarno je zaista na svetskom nivou. Režija je Nebojša Bradić, koji je režirao isto Jadnike. Tu su Ivan Bosiljčić, Katarina Gojković, koji takođe ima glavnu ulogu, drugu žensku glavnu ulogu, Mrs. Danvers, Nataša Marković, Lutkić, Žarko Stepanov, Dušica Novaković, prosto Zafir Hadžimanov. Jedna odlična ekipa gde su mi na početku nešto sam ja možda imala neko strahopoštovanje, obzirom da je pola glumačka, ja nisam glumica. Pa Daliću, ipak su to veliki glumci, međutim, to je tako jedna sjajna ekipa. To su glumci koji umeju da pevaju. To, mislim, zaista mogu da kažem. Sve je glamurozno, što mislim da apsolutno treba našem narodu malo da se opusti, da vidi nešto onako šljašti, ima bal. Svaka scena je perfektna, kostimi su divni. Maja Davidovac, Gera je scenograf, potpuno je fantastično. Ja bih voljela da dođete, pozivam vas. I orkestar kojim je dirigovao Đorđe Stanković. Đorđe Stanković, mislim, dirigent. Njegova premijera u Madlenijanovom, mislim da Đorđe Stanković... Ja mislim da je on dirigovao i Jadnike. Je li Jadnike dirigovao ili Stanko Jovanović? Nije ne, bitno. Mislim da je Đorđe. Ali mislim da vam je bio sjajno u funkciji predstave. Da, on da, apsolutno. On je osetio taj muzički jezik Silvestera, kompozitora, i uradio je to sa onim malim sastavom izvanredno. Sve je bilo u funkciji dobre i uspešne predstave, koja je doživjela stojeće ovacije koje su trajale minutima i minutima, što se kod nas ne dešava često. Dobro, Nebojša Bradić, inače sjajan reditelj. Bez daljnjeg, to je tako jedan, mislim, ozbiljan radi sve i, mislim, vredi pogleda. Imali sličnosti sa Hitchcockovim filmom, ta predstava? Puno. Ima, da. Više je bazirano na romanu, ali ima dosta veze, ali više onako po romanu. Pa, mislim, jedna trile ljubavna priča. Svako me prija, voliš me, ne voliš me. Neodoljiva tema. Apsolutno. Ja obožavam melodrame, to je moj žanr. I takođe. To je. I moj isto. I ljubav, i luksuz, i patnja, i srećan kraj, i pitanje. Pa to je opera, isto. Naravno. Ne voliš socrealizam, to mi je jasno. Kako? Ne voliš socrealizam. Apsolutno volim sve ono što postavlja standard i što teži ka nekom vrhu i uzvišenosti. I jednostavno da se žene osjećaju više žene, a ne samo svetske radnice. I da su muškarci džentlmeni, a ne samo oni koji nose pantalone. I uopšte volim te ljude iz sveta umetnosti, od reditelja, gospodina Bradića i ostali, koji izdižu svoju profesiju na jedan nivo koji zaslužuje ta profesija, znači samo afirmativno, bez pogleda na one niske strasti i niske porive primitivnog dela, ruralnog, što ja kažem, i poluobrazovanog, oni me uopšte ne zanimaju. Eto. Bravo. Jer svako ko hoće se obrazuje ili teži ka standardu, on će težiti na nečem višem od sebe, jel? Što bi ti gledao nižeg od sebe? Znači, u tebi postoji neki primitivan poriv koji nije pozitivan za naše društvo i za pripadnost Evropi i svetu. Eto. Mali traktat o tome, da. Molim? E, zbog toga, šta ja radim? Sedim u jednom parijskom lokalu, lažno se smešim čoveku što gleda svuda oko mene. Devojke se ljube, a ja tražim oči, oči kao tvoje. Muzika svira, lelujaju senke, mahnite od snage ovog letnjeg vina. Misli sve su dalje, samo ja sam ovde, sedim tako sama kao dobra vila. Ajde samo. Ja te sanjam ove noći, moja duša za tome ne zna. Ja
pošto smo ja i neki drugi prisvojili ovu pesmu, ne zato što ona više ne može da je peva, može i divno je peva, nego jednostavno, to je prelepa jedna pesma Kornelija Kovača i mi nekako svi to svojatamo i ono kao pretvorimo se u taj i to sedenje u parijskom lokalu i u taj neki život romantični. Verovatno smo svi željni toga. A ovog puta želim da, da kažem za gospođu Oliveri Katarinu, želim joj ove godine da dobije nacionalnu penziju, jer ona to zaslužuje. Svi želim, stvarno zaslužuje. Pa morala sam to da kažem, ne mogu više da trpim te nepravde, ajde. Jeste. Ozim. Da. Pa koliko znamo, dobila je? Ne znam, ako je dobila, sam možda jeste. Bila je posebna izjava Žike Ajdačića na temu Olivere Katarine, uz analizu njenog rada i tako, i sve se svelo na to da je zajednički ime. Ja sam možda malo rigoroznija, ja volim da svi dobiju ono što im pripada. Ne ono komunizam, ne, nego prema zaslugama i da se ništa ne zaboravi. Ne možete sad, tako bi što zaboravljaju mnoge svetske umetnike i slikare i pisce, ili tako? A Šekspir je još uvek živ i među nama i pišemo i dalje knjige, zahvaljujući njemu i Dostojevskom i Tolstoju i mnogim i drugim autorima. Zato smo mi živi i zato taj život tako lepo izgleda. Neno, šta si ti ono pevala na Euroviziji 2002. godine? Je t'en prie, oh mon Dieu, što bi rekli Francuzi, Boga sam molila i tako dalje. A voliš tu pesme, a? Pa to svi vole. I dalje, da, sveža. Ajmo malo na srpskom. Boga sam molila, neka mi snage da, da oprostim ti sve, zaboravim što pre, one duge molitve. Još sina moj u snama, ljubim te pesmama, snovi umorni nas su čekali, ali mi nismo zaspali. Moje čaše te razbila, s nama se ljubavi napila. Lepše je pevala od cigana. O Bože, da sam sve sanjala. Tu es un grand cœur, je t'embrasse par mes chansons d'amour. Pour toi, toujours, mais toi, toi, tu t'en vas. C'est pour toi, c'est pour moi que je chante. Mais je sais, je suis seul de mer. L'oiseau chante mieux. Oh mon Dieu, était-ce un rêve vraiment? S'oreille, je chèterai, razvila, sama se ljubavi napila. Malme, 92. godine. Da, sjajno. Blistav nastup. I ostala je ova pesma hit 21. godinu. Rade Radivojević i Snežana Berić. Ove godine opet Eurovizija u Malme. Ja sam baš Rade tu skoro poslala porugu, koga pozdravljam, i njegovu suprugu Mirjenu, koja je napisala ovaj tekst, ovaj prepevala na francuski.
I onda napisala, rekao, ove godine je opet u Malmeu, trebali smo ti i ja ponovo da idemo. Pa da, onda je bio rat, mislim, stvarno bilo strašno za nas, kako smo mi to podneli sve, ali smo umetnički izdržali, naravno. Ali dobro, bit će dana možda, možda neko drugi festival. Pa sjajno. Ti si dalje ostala lepa kao i tada. Pa hvala ti, da uzvratim. Ne, moraš. Da, ja najviše volim ovaj kad mi muškarci se uključuju i daju komplimente, a ispadne na kraju da u stvari samo žene daje jedne drugima komplimente, to je strašno. Da. Pa jest? Šta je sa ovim muškarcima, profesore? A, Nikola je uvek tu, džentlmen, tu ne, šta ovaj iskaže. I poštovanje i tako. Nikola ima energiju kao ni Niagara ni vodopadi. Ja sam otkrivao spomenik Nikoli Tesli povodom 150 godina rođenja. To je bila 2006. godine, bili smo Oliver, njegov i ja. Evo opet, kvintet snova u malom sastavu. A možda i vi dobijete nacionalnu penziju ove godine. Ovo je moja omiljena pesma koju blistavo peva jedna od ove dve dame ovde. Prva levo do mene. Kraj potoka. Kraj potoka, bistre vode, šuma zelena, zabri. Bi rekli od Baha do Sevdaha, ovo je strah. Ja, ovo je prekrasna pesma. I meni je to jedna isto dobra. Šarovna pesma. Ja obožavam Sevdalinke. Meni je to u stvari Belcanto. Yes. Potpuno. Yes. Fraza je kao da Bellini Donizetti nešto između. Tako, široke fraze, divan legato. Yes. Pa ovo čime se mi bavimo, znate, ljudi vole da stavljaju pod neku konotaciju i to je bilo u najavi nešto, pa sam ja Jasminu molila da prepravi, kaže, istaknuti estradni umetnik i tako. Danas je ta reč jako ružna, zato što se vezuje za ljude koji imaju onako lošu konotaciju u životu i mišljenju o poslu, a to je muzika ili umetnost uopšte. Inače, naš posao je u stvari nešto između umetnosti i zabave, jer ne može se reći da neko ko diplomirao glumu je umetnik, a neko ko se bavi muzikom i izvrstan je pevač da je pevačica. Znači, ne može. Naravno. To su umetnici koji šetaju, kao i filmski umetnici. Šetaju od umetnosti do zabava, sve je to u rukavicama. Pa da, mi jesmo zabavljači. Jeste, a sve je u rukavicama. Znači, tu estradu samo izbacujem zbog ovih ljudi koji upropaštavaju ovaj žanr i uopšte ovu dozu finoće koju mi pokušavamo da negujemo godinama. Kako da se onda nazvati pravilno?
Umetnici, muzički umetnici, eto tako, ili umetnici uopšte. Znači, da su to filmski, pozorišni, muzičko-scenski i tako. Jer mi nismo samo, recimo, ja ne pevam samo. Kao što ona ne peva, ona i glumi. Tako i ja glumim na sceni, tako i ja držim neku pažnju, tako i ti ne pišeš samo i ti ovde glumiš nešto. Apsolutno. Nećeš da pevaš da dušiš samo. Pa sve je to, da. Znači, nego volao bi da nas ljudi shvate onako kako zaslužujemo. I to smo svojim radom dokazali, a ne pričanjem. Ja sam jedan put jednom pevaču napisala da pošto se on bavi komponovanjem, još nešto radi. Potpisali smo ga kao muzičar. Ja računam to sve. On se čovjek uvredio. Ja kažem, ja sam stvarno, zato što je i to. Ja kažem, pa meni to nekako pod to spada. Da. Je tako? Da. Kako radiš više stvari u vezi s muzikom, jesi, pa umetnik. Nije to muzikant, nego muzičar. Ali evo skoro je bio jedan moj prijatelj iz Amerike i kaže, vi ste... Mislim, svi znamo, naravno, vi ste izuzetna pevačica. Ja ovako stalo, malo se štrecno. Kaže, izvinite, kod nas u Americi, on je našao. Kaže, to je mnogo veliko. Zato što je to kad je neko bogom dan i kad ima zasluge, kad ima toliko nagrađen za svoj vrhunski talenat i rad. A ovde se to drugačije tretira. Kao što je u Rusiji estradni umetnik, to je zvanje. To se zna šta je ruska estrada. To je jedan izuzetan, rangirani umetnički nivo. To ne može svako da bude na ruskoj estradi i niko ne može od šale da dobije ono zaslužni umetnik, pa malo više zaslužni. Kod nas, kad se kaže estrada, tu je Nena potpuno u pravu, to ima tako jednu negativnu konotaciju, neprijatnu konotaciju. Zna se i zašto, Nikola. Zato što ova nova generacija pevača, izuzetni pevači, pazite, izuzetni, ali oni se plasiraju preko, ne znam, ugradnje silikona, zabavljanje sa nekim dečkom, ne znam, ovaj ovo radi, ovo je... Gde muzika? Mi smo svi došli na vrh ovih lestvica zahvaljujući umetnosti. Ne postoje privatne šeme, priče o našim bračnim svađama ili slogama. Znači, to je neka druga priča. Mi smo ovde... Zbog mi se da je sada lakše da se ljudi probiju, oni koji su talentovani. Ne, nikada nije talentovanim ljudima bilo lako da se probiju. Talentovani. Jer ovo je sad, nažalost, postala pozornica prosečnih ljudi koji njih 10 odluče da neko pobedi. I sad kad sam ja videla da je Mirna pobedila u prvom glasu Srbije, ja sam oduševljena zato što je ona vanserijska. Ali bi je volela da što pre ode odavde, zato što ovde je teško da prolaze vanserijski, jedino ako se nešto ne promeni u roku od 24 sata. Jeste li vi profesorom navijali za Mirnu? Pravo da vam kažem, nisam pratio. Sticajem okolnosti nisam mogao da pratim, ali preko štampi i preko medija sam vidio da je bilo mnogo uzbuđenja, da je bilo mnogo i negativnih komentara na rad žirija, što uvek biva i to je jednostavno tako. Jeste. A apropo onoga malo pre što je onaj gospodin insistirao da bude kompozitor, a ne muzičar. Znate, kod nas se jedino kompozitori smatraju kreativcima koji stvaraju delo. Svi ostali su... Hrvatska reč, reproduktivci, što je strašno. Prema tome, za članstvo u Srpskoj akademiji nauka i umetnosti, samo kompozitori. Da smo mi u našim redovima imali jednog Ivu Pogorelića kao velesvetskog pijanistu, nikad ne bi postao akademik, jer je on samo izvođač, znači reproduktivac, što je grozno. Gramofon reprodukuje muziku, a živ čovek svaki put svira drugčije. To je vrlo izvođaštvo. To je vrlo kreativnost, to je vrlo kreacija za klavirom. Ne mora čovjek da napiše simfoniju da bi bio kreativan. Izvinite, pa šta je radio Arturo Benedetti Michelangeli ili Isak Štern ili Jehudi Menjuhin? Čoveče, svirali su svoje instrumente pa su rasturali. Oni bi svuda bili akademici. Osim kod nas. Kod nas napišete simfonijsku svitu, Akademija nauka. Nije u redu. Umetnost se ne meri. Ne meri se. Najmer, tu nema merne jedinice, nego se... I nije samo publika, što kaže, publika pa to je to. Ma nije valjda. Pa šta ako ti imaš takav marketing da filuješ publiku, pa čekaj, ona će da zavoli tu klasičnu muziku koju filuješ 10 puta dnevno jednu numeru. Aj, nemoj mi pusti one, probiše mi uši, užimo sam uslugu, čujem te tonove. Da ono što sam ja videla, recimo da Hrvati ipak ne puštaju na svoje prve programe šund muziku. Vrlo su selektivni. Tu ovi ne daju im da budu tamo gde... Ni prvi, ni drugi program. Da utiču na vaspitanje nacije. Znaš o čemu se radi? Neka su bolje, ali to mi se dopada. Znaš šta, mi smo i dalje u razvoju kao zemlja. Zašto? Zato što je bilo mnogo ratova, mnogo problema, mnogo besparice, mnogo uludo potrebe. Ginula nam je elita mnogo, da. Čekaj, kakva elita? Ja to ne priznam.
Elite za mene su ljudi. Imali smo nekad elitu, Neno. To je bilo nekad. Da. A ovi poslednjih 20 godina nemoj mi pričati o eliti zato što se neko bavi politikom. Ne, mislim... Ili zato što ima novac da ode na otvaranje nekog novog kluba. To za mene nije elita. Elita je nekim svojim radom koji se stvorio jedan krug ljudi koji vrši jako veliki uticaj na narod i svi streme ka tome. Ali to je vrh u svom poslu. Zato se zove elita. I elitizam je nešto... Recimo filharmonija ova. Da. Ona je dostupna, ali je elitistička. Razumeš? E sad, mi imamo problem što kulturna politika ne postoji. Znači, mi gledamo šta drugi rade. Preslikaj samo zakon. Prvo poštuj sebe, izvođača iz Srbije, pa ga pusti na 75% programa da bude izvođač iz Srbije, pa onda uzmi sve izvođače iz drugih zemalja. A ne da mi nemamo posla, da bi oni drugi imaju posla. Zašto? Zašto su popularni? Pa nije tačno. Što je, neko bolji pevač od nas? Pa nije istina uopšte. Niti je bolji, niti je kvalifikovaniji, nije. Nego im se da prostora. Se kaže, ovo je dosadno, ovo nije dosadno. Pa nije tačno. Narodu treba puštati stalno isto. Pa evo vidiš kako su zatrovani sa određenim programima na nekoliko kanala, da, koji su dobili nacionalnu frekvenciju i igraju se s ovim narodom. I sad ti im puštaš, pa logično da posle 20 godina hoće isto to. A da si im puštao Elizu ili nešto drugo, pa možda bi volio Elizu. Filharmonija je dobro stvar uradila. Ne kažem, ja nisam za krajnost, ja volim da ljudi sve ovaj... Oni prosto su... Rade. Oni, pa evo i Nena isto znaju. Mislim da ste vi ovaj, radili... Ja sam magistrirala na rebrandiranju Beogradske filharmonije i baš sam to namerno uvela kao temu. Jednostavno, pa to je taj elitizam, navodno. To je klasična muzika, to je neki ljudi koji su obrazovani, koji dolaze da slušaju te koncerte. A mi smo ostali, znaš, kao prosti. Pa nije. Nego kod njih svi, za jednu pristojnu cenu karte, za jedan blok ulaznica koji je povoljan, unapred kupljen, mogu da dođu i da prisustuju. Sad se, urađen onaj bonton za... Nije još. Bonton, kada aplaudirati, zašto, kada, koliko stavova, ovo... Mislim, niko se nije naučen rodio, to je super stvar. Ali to mora da se počne od zabavišta, osnovne škole pa dalje. A ne mi očekujemo čovjeka koji je upisao akademiju ili osnovne studije, da on sve zna, nije prošao ništa pre toga. Pa zapravo to je ideja, mi sad imamo premijeru, u stvari obnovu premijernu, Čarobne frule u Madlenijanomu, koja je u cilju da se pravi nova publika za decu je, naravno mogu da dođu i mladi i odrasli, ali uglavnom je za decu skraćena verzija Čarobne frule, jer u suštini Čarobna frula traje oko 3 sata. Mislim, i uz klavir ide. Uz klavir ide. I traje naša verzija oko, recimo, 45 minuta. Dovoljno da zainteresuje. Sve je šareno, divno. Divna je muzika. Treba znati kako početi sa tim muzičkim vaspitanjem. Meni kaže jedan moj drug, kaže, jao, ja ne volim tu operu što ti pevaš, to je tako, samo se deru. Mislim, zaista ima pevača, derača, ima pevača koji pristojno pevaju. Prosto je sad sve stvar estetike. Ali, ja pitam njega, na koju si ti prvu operu otišao? Kaže, na Tosku. Pa ne može prvo na Tosku da se ode. To je Puccini, to je već neki kasni romantizam. Tu ima Doto, ima svega, to je teška muzika. Mozart, recimo čak i Carmen. Carmen je interesantna od početka do kraja. I lepa je, raskošna je muzika. Donizetti, Bellini, sve to negde što ima te... Ne mogu da nisu jednostavne note, ali prosto prijanjaju. Ljudi slušaju Mozarta, Čarobna frula je simpatična. Svi znaju Ariju Kraljice noći ili duet Papagene. Tako da mi u stvari imamo taj projekat koji će biti za negde mjesec i po dana namenjen stvaranju nove publike. Tako da mislimo da ćemo stvarno da uspemo u tom. Ja nisam davno išla u tu osnovnu školu, ali mi smo svake subote i nedelje išli u pozorište. Znači, u osnovnoj školi, celu osnovnu školu sam ja provela. Jednom nedeljno su dolazili sredom u našu dvoranu u Sveti Sava školu ili glumci, dramski umetnici, znači tu je Rada Đurišin, Miša Janketić i društvo. A jednom nedeljno smo išli na operu ili pozorišnu predstavu. Pa ako tako gajiš dete, 8 godina, on će sam posle toga u prvom srednje gimnazije da ode da kupi kartu. A to više ne postoji, verovatno. Čekam, tako se stvara jedna kvalitetna nacija. Znate, uvek ima izbor. Spada u kulturnu politiku. Uvek ima izbor. Naravno, ja to kažem da... Bože moj. Moja drugarica kaže, ja ne znam šta ću da radim, dete dođe kući, pa ne znam, ono...
Daj mu kompjuter i 100 eura. Ma ne to, nego kaže neko neke pesme, Bože moj. A on je pijaniskinja, recimo. Da, da. Pa kaže, ja ne znam šta da radim. Ja kažem, šta? Mislim, ne možeš da zabraniš detetu. Ali možeš negde sa strane da utičeš. Svira i upoznaje sa muzikom malo više. A Branislava, vi imate ovakvu sklonost ka glumi. Jeste igrali u filmu Gorana Paskaljevića. Da, da. Pa to je bilo da vrlo... Videte više na tu stranu nego na pevačku. Pa ne, ja sam pevačica. Mislim, pevačica. Ja sam pevačica. Ja sam vokalna. Ja sam vokalna. Gradimo svetske standarde, sad povraćamo svetske standarde. Ja sam jedna vokalna umetnica. Dobro. Pa, mislim, znate šta, pevanje je meni od malena bilo ono prvo. To je kod mene u porodici i sa mamine i sa tatine strane. Svi umeju da pevaju, da sviraju. Tako da je to nešto što je, ono, primarno. A gluma, kažu, talentovana si za glumu. Pa trebalo bi da ide. Ne ide uvek, ali u suštini, znate kako, uz rad, ja tvrdim da je rad najbitniji. Talent je ono što je potrebno za početak. Posle se malo zaboravi na to, radi se onako dosta se radi i onda na kraju se to malo još... Je li to jedini film u kom ste igrali? Jeste. Malo li je jedan film za ove godine? Spremate li neki sledeći? Mnogo novi projekat. Naravno. U modi je reći imam projekat. Možeš i ti nešto da kažeš slobodno? Neka sam. Znate kako, mislim, meni je to bilo veliko oduševljenje da radim. Ja nisam, mislim, ja sam tad bila koliko 19-20 godina kao Beograd otići ili ostati mlada talentovana umetnica koja bi trebalo da ode iz Srbije jer nema šanse nikakve da išta uradi. I u stvari to je bio jedan film koji je trebalo, trebalo je posle tog filma da odem iz zemlje, ali nisam otišla, nešto mi je bilo. Sudbina je čudo, je? Pa ne znam, nešto. Prosto ja mislim da to ima veze i sa godinama i sa zrelošću, ne može sve. Ja tvrdim da ja negdje, ja sam dosta rano počela da se školujem, bila sam 14 godina kad sam krenula ozbiljno da se školujem. I ja tvrdim da ipak treba, možda sam ja kasno sazrela. Ja sam uvijek bila dobar pevač. Ali to nije ono što je dovoljno. Mislim, treba malo i ovde da se skupe sve kockice. I ja tvrdim da u poslednje, od pre dve godine, da ja negde u stvari sam zrela sada da pravim ozbiljnu karijeru. Za 10 godina ćemo se sresti, onda ću kažem, tek sad sam. Ili može, još bolje. To je super. A ja bih želela, meni, ja se osjećam, sve što sam starija, ja kažem, ja se osjećam sve bolje i bolje. Nisam ja stara, daleko od toga. Ali kad sam bila 20 i kad imam 30, meni je to neviđena razlika. Nadogradnja je najvažnija. Srela me drugarica, jedna baš je snimala film sa mnom, taj Gorana Paskaljevića, u teretani i kaže na meni, Branislav Bodrumec, jel ti pevaš? Ja kažem, da. Pa kaže, onda mi nisi prepoznala sa Bilvarda. Da. Nemoguće, pošto sam plava. I ovi kaže ona, pa mi smo zajedno snimali film. Ja nikada u životu nisam videla da neko za 10 godina može tako da se promeni na bolje. Ti izgledaš mlađe. A stvarno, tad sam nešto onako malo bila buca, neka kosa, nešto. Promenila se dosta toga. Bila nam u pubertetu. Pa jeste, da. Ja bih volila sad da čujemo jedan spot, da pogledam jedan spot, Nenin. Ajde, to je jedan od posljednjih. Da. Jagutan pogreha ukus, u njemu sva boli rane, bez nade za novo sutra, čekajuć provodim dane, u večnu ljubav se gleo, čovek što jedno mi dao sve. Sada drugoj kune, sa srce na čijoj si strani, ono ko beži il voli, sad tako nisko smo pali, pa sve nas vređa i boli, na slampu ljubav si dao, pa drugoj pred noge pao ti. Ma nek ti nebo oprosti, a samo jedno reci mi, da li smo ikad valjali, ako to i nije tako, slaži me, bar to je lako, ova duša još te voli, slaži da je manje voli. Samo jedno reci mi, da li smo ikad valjali, ispod ovog plavog neba, da li te ona koja treba, ova duša još te voli, ma slaži da je manje voli. We'll be right back.
na čijoj si strani, ono ko beži il voli, zar tako nisko smo pali, pa sve nas vređa i boli, na slamku ljubav mi dao, pa drugoj pred noge pao ti. Valjali. Ako to i nije tako, slaži me, bar to je lako. Ova duša još te voli, slaži da je manje voli. A samo jedno reci mi, da li smo ikad valjali? Ispod ovog plavog neba, da te ona koja treba. Ova duša još te voli, ma slaži da je manje voli. A samo jedno reći mi, da li smo ikad valjali? Ako to i nije tako, slaži me, bar to je lako. Ova duša još te voli, slaži da je manje voli. Samo jedno reci mi, da li smo ikad valjali? Ispod ovog plavog neba, da li te ona koja treba? Ova duša još te voli, ma slaži da je manje voli. Profesionalni internet paket 20 megabita, Wi-Fi router, gratis kablovska televizija, za samo 3300 dinara. Od osnivanja davne 1920. godine pa do danas, opremili smo i uredili mnoge ekskluzivne prostore. Kraljevsku rezidenciju, Patrijaršiju, mnoge ambasade, Skupštinu Srbije, Narodnu banku, Skupštinu grada, ali i mnoge kuće i stanove naših građana. Godine prolaze i mnogo toga se promenilo, ali naš stilski nameštaj još uvek je tu. Stilski nameštaj Đorđević, vaš zalog za budućnost. Samo negovana žena je uvek lepa žena. Poseta studiju lepote Božica Aurora je jedinstveno iskustvo i dvostruko uživanje. Da li imate nekog ko vam puno znači? Da li nekome želite da poklonite nešto zaista posebno? Ovom salonu biće zadovoljstvo da vam pripremi poklon voucher. Studio Božica Aurora spaja zdravlje i kozmetiku, a sve zbog vas i vaše lepote. I to sve na jednom mestu. Bulevar doktora Zorana Đinđića 95, lokal 28. 069-71-9737. Nastavljamo ovo naše divno putovanje kroz muziku. Muzikom po svetu, a? A sa nama je ekstra Nena, omiljena profesorka na Megatrendu. Jao, jesu. Šta kažu studenti tvoji, jel te vole? Pa izgleda da se volimo onako, baš. I skoro sam baš dobila neki mail zahvalnosti, ne znam, kako ja njih tetošim u stvari. Mislim, ja tražim, objasnim. Šta treba, tražim i na kraju, ono, kao da li si stroga, blaga, to nema veze sa pedagogijom. Ja smatram da tu treba da im se posveti maksimalno kad sam tu i tako da uzvraćaju vrlo. Nisam blaga. Ne, ja samo tražim ono i nema šanse prođe neko, a da nije uradio onih minimum za šesticu. Ali čekaj, pa ja te naučim da naučiš za šest, jel? Da. Ali su divni, stvarno, i to je divan rad sa studentima. Nisam ni znala da mi pedagogija toliko leži. Jer, dobro, to je na neki način uvek si na sceni. Ja sam kao umetnik, pevač, na sceni treba da držiš pažnju, to su hiljade ljudi ispred tebe. I sad kad dođeš na neko predavanje, treba svi da ćute, da niko ne priča.
A kad kažemo može priča, sad, zadnjih 10 minuta možemo bilo šta. I da pitamo, ne veze sa nastavom, ne veze. I možda je to neki naš ovaj, zajednički spoj. To je dobro. I onda svašta pričam. I to je talenat. Ja sada radim doktorske studije na Fakultetu muzičke umetnosti. Kad su pijanisti i čembalisti u pitanju, znači instrumenti sa dirkama, osim orgulja. Pre neki dan je jedna dama, Svetlana Stojanović-Kutlača, postala prvi doktor čembala u Srbiji sa jednom sjajno odbranjenom doktorskom disertacijom. Odbrana je trajala 2 ozbiljna sata. Knjiga je zaista izuzetna i to mi je bilo tako zadovoljstvo, tako jedno pročišćenje proći kroz tako nešto, a to je bio 3. doktorat kome sam ja predsedavao. Svojevremeno sam promovisao prvog pijanistu koji je doktor klavira u Srbiji u klasičnoj umetnosti, Nebojša Maksimović, i to je bio događaj, jer dobiti prvog doktora klavira, ipak nešto kad se prvi put dogodi, jeste prvo. Već onaj drugi koji je došao, bio je drugi, to je kao repriza. Zna se šta je premijera. A on je odličan. A on je izvanredan. I on je moj gost u nedelju i sviraće virtuoznu muziku, najverovatnije Potpuri iz opere Carmen u varijanti Vladimira Horovica. To je tako ludački dobro napravljeno, a on to tako dobro svira, da će to biti milina. Siguran sam da će publika odabrati. 100%. Ja bi to stavila, recimo, na naslovnu stranu politike. Da. To mi je za naslovnu. Kako da ne doktor klavira, to bi ovdje. Pa čekaj, tako počneš i prvih 10 godina je malo teško, ali 11. svi čekaju ko je sledeći. Tako je. A njima bi to da prodaju novine odmah. Čekaj, kupit će ta elita kvalifikovana. Da, da, da. Pa naravno. Ako imaju pare, penzija i plata. Dobro, ovdje se svi troje multitalentovani, svi se bavite više stvari. Multidisciplinarni, u pravom smislu reči. To je prirodno. Surackog je pravo čudo, čudo od čoveka, da. S obzirom da su mi roditelji po nekoliko instrumenta svirali, pevali. A samim tim što su bili prosvetni radnici, to su sada koreni, naravno. I sad ja sam to razvio i moja sestra je također diplomirala klavir na Muzičkoj akademiji, prema tome. To sad ide tako, pa su sinovi obojica diplomirali klavir i medije kod nas. Sad je jedan od sinova sa Branislavom, vodi taj muzički sektor u Madenijanomu. Tu koristi i muzičko znanje i medijsko stečeno znanje na fakultetu. Su jako dobre stvari kad se to komplementarno znanje ponese sa fakulteta. Potpuno različito, ali vrlo komplementarno i može sjajno da se primeni. Svi ga hvale i zaista ja sam srećan što je tako da bom. A Neno, ti si napisala nekoliko knjiga. Jeste, ja sam poezije i bajke za decu i sad upravo, nego nemam vremena sada da gledat ću to da završim, sortiram slike koje će ići i treba jedan CD muzički da ide uz tu knjigu. Knjiga poezije nova. Pa ono kao sve što mi se događalo meni i drugima. Pazi, ja kad pišem, otvorim kompjuter, sad radim sa kompjuterom već neko vreme i onda samo... Kad hoću. Ja ne znam odakle to tako. Ja sam mislila da se stvaraju neke pesme drugačije. Da to nešto razmišljaš, promišljaš. Ne, ja otvorim kompjuter i sad mi fale 3 pesme. I te 3 za prošlu knjigu kad sam to radila, odvojio mi ih je moj recenzent. Kako se zove, Bože? Milo Vitezović, gospodin, koji je vrlo strog. Rekao, ove 3 mogu da uđu u srpsku antologiju pesama i književnost. A ja sam te, falile mi 3 pesme i samo sam i sebe nešto dala, otkuzam. E tako, i tako mi se desi, i tako sam i ovu napisala knjigu. Tu ima onako i posvećeni drugima. Jedna je važna za moj najbliže, za moju sestru, pa nešto za prošlo, nešto za buduće, ali uglavnom su sve nekako optimistične pesme, za razliku od nekih prošlih, kad me je zamolila jedna prijateljica, molim te, posle druge knjige, nemoj više tako da pišeš. Njoj je to tužno, zato što zna šta mi se događalo i kao to sve vidi se tu, znaš, neko dobro, idemo malo vedrije, tako da ćemo ovde uz knjigu dati jedan CD, neke fotografije, to će biti samo još izdavača da vidim ko će to da bude. Eto, tako bit će uskoro, pa ćemo se opet sresti ako Bog da. Pa naravno, da. Ali sve o ljubavi. A moj... Ćemo da čujemo jednu neobjavljenu pesmu, što će i meni biti. Ne, možda neobjavljena. Onda izdone knjiga koju smo promovisali nekoliko puta. Da, ja uvek kažem da, možete početi. Uvek kažem da je ljubav, Dostojevski rekao, lepota će spasiti sveta, ja tu dodajem to isto što je ljubav. I ne daj Bože da ljubav zaspi. Pa sam jedan put napisala
kada ljubav zaspi. Kada ljubav zaspi u naručju tuge, ti potraži sećanje i budi mu sluga, pa mu se pokori ko gospodar robu i dopusti da nema ni odu. Kada misliš da pomoći nema, ti potraži srce koje negde drema. Al oprezan budi, hoće srce da ukradu, kad izgubi i ovo licku malu nadu. Kada teške reči ukrste mačeve, zatvori ih u korice ćutanja, pomoli se zlu da više ne pamti i srce otvori i posveti se samo čistom i sebe. Sad više ne govorim moju poeziju, nego sam setila jedne pesme iz Ha Mola i to mi se više sviđa. Ja no estás más a mi lado, corazón. En el alma solo tengo soledad. Uklapa mi se lepo. Y si ya no puedo verte, que poderme toco quererte, para hacerme sufrir más. Siempre fuiste la razón de mi existir. Adorarte para mí, obsesión. Y a tus besos yo encontraba que me brindaba el amor y la pasión. Es la historia de un amor como no hay otro igual, que me hizo comprender todo el bien y todo el mal, con la verdad de mi vida, apagándola después. Ay, qué vida tan oscura, sin tu amor no viviré. Ya no estás más a mi lado, corazón. En el alma solo tengo soledad. Y si ya no puedo verte, que poderme quererte para hacerme sufrir más. Ma pustite me, alo! Alo! Evo, gospođica hoće da peva nešto. Jedna od mojih omiljenih pesama. Moj. A šta ćemo, ljubav? Kad ja moram tvoja biti, srce više nije moje, tebi drago. Ajde, drugo, mnogo ti to tražiš od nas, pevamo tu emisiju.
Ajde. Ovi tvoji sa mega trenda, Nenu, mnogo lepo pevaju. Čula sam ovaj Miću negde kad je pevao. Mić je odlično, rektor naš odlično. Da. I svira gitaru i tako i to je veselje. Kad pravimo nešto, on mora to da počne sa tim i tako. Ajde, dolaze nam prijatelji koji odlično pevaju, oni su iz Vlade, prijatelji fakulteta i našeg rektora, tako da je kod nas slavlje. E, inače je jedan put nedeljno uvek, kod mi imamo dole onaj restoran i šta znam, i svira muzika i tako. Ili dva put, prvo ti kažem, ne znam, više sam se zaradila ovaj semestar, pa... Ma ne stižem, čoveče, ni spod, trenila sam neku pesmu, treba i spod da radim, pa ne stižem. Od ovih mojih mačića. Da, bit će sad, kad dođe mali raspis. A doktorat? Pa i to je, čekam proceduru, samo da odbranim doktorat, eto, ove godine. A spremila si već, odobrili sam. Odobreno. A to moramo da proslavimo. Normalno, to ćemo tek da slavimo. Specijalna emisija. To je stvar za slavu. Kako da ne. Da. Ono magistratura, ono osnovne studije, to je sve divno. To je poluetapa, Ali doktorat je stvarno nešto veliko što je čovjek uložio trud, rad i... jedno iskustvo, neverovatno i tako, bit će to. A možeš jednu zajedničku pesmu ovako, pošto smo na samom kraju, mislim. Ajde. Koji ćemo? A mena sve zna, ja ću da je... Ajde. Ja ću da je pitati. Šta? Zajedno? Ne. Da, nešto zajedno. Zajedno, ali bez mene. Pa ne znam. Vi otvorite usta. Reci koji žanr... A, zna, i ona zna, i ti znaš. C. Mislim, mi putujemo svetom, ali tako? Normalno. Che bella cosa, hai urlato il sole. Tugora. Aria serena, dopo una tempesta. Che l'aria fresca, pare già una festa. Che bella cosa. Mona Lisa, più bella o sole mio, stai in fronte a me, o sole, o sole mio, stai Božava, mol, jedan i onda smo završili. Može, ovo mi je nekad bila omiljena pesma i bila u špicu moje emisije, a sad je Tombola Neš. Nije to. A, nije. Još jedan prođe dan, uzburkan ko more, duš pustih ulica, svetiljke već gore, nek srce umorno, željo mirnih snova, sad tiho plovi kroz ovu noć. Sa novim jutrom sve će isto biti, ja to dobro znam, do novog susreta sa vama. Ispunjeni se to, sad mirno plove kroz ovu noć. Sjajno, hvala vam puno. Preko ovoga pričate. Bili ste fenomenalni gosti, zaista, bilo je ovo lepo putovanje kroz muziku.
Srećna nova. Srećna nova godina. Poštovani gledalci, bile su ovo velike muzičke zvezde, profesor Nikola Rackov, Ekstra Nena i Branislava Podurac. Laku noć. Laku noć.